6:30 ujutro, inače. I mi idemo u Meksiko. Idem dole da pozimim neku knjigu. Ovaj vlog će ići u 2 dela. Zato što idemo prvo u Cancun, a onda idemo u Playa del Carmen. I možda čak i u 3, pošto ćemo da idemo tamo drevne maje i Čičenicu. I možda odemo do Tuluma. Tako da hoću sve to da zabeležim, da poradim 2 mesta, 2 hotela i generalno cijel odmor. Tako da stay tuned. Ekipa mala, ali odabrana. Našli smo knjigu, a sad pravac Baltimore Airport. Sada ovde jer je pogled zaista volšeban. Znači kao ove to ljubičaste oblaci, palme i fenomenalno.
Samo da vam pokažem ovaj pogled. Baš mi je lepo izgledati. I otišli smo ovo veče u meksički restoran i stvarno buffet je bio fenomenalan, plus ste mogli da naručite nekoliko jela. Ja sam se toliko buffeta najela da ništa nisam doručila. Lepo im izgleda ova baštica i uveče, znači stvarno lepo izgleda to i dosta je ovako prosto. Moram da isključim zvuk zbog YouTube-a da me ne bi lupili neki strajk. Zato što je ova pesma jako poznata, ali jako sam 10 ljudi bukvalno džuska na parativu. Ne znam gde su ostali ljudi. Pre zabava u hotelu, luda do bola, odlučili smo da odemo do downtowna Cancun, čisto da se malo provozamo da vidimo šta ima. Jako smo umorni, inače, pošto nam je prvo veče, ali ajde. Znači, ovo je ono kao kad bi Miami i Budva napravili dete, otprilike. Znači, bukvalno je nešto između Trocadera i ono kao Miamija, bukvalno. Haos, sve trešte od svetala, ribe džuskaju, trash. Gruva Nicki Minaj baš glasno, tako da sam morala skroz da isključim ton. Ali evo, kao što vidite, baš je ovdje ludnica na ulicama. Kažu inače da je dosta opasno. I sa naše leve strane možete vidjeti ove krave i ove gologuze igračice. Također sam morala da isključim zvuk jer je toliko trešti i sve su hit do hita. Breakfast for champions. I dobro jutro. Danas je vreme jako loše. Nije za kupanje, dugo vetar, ima 25 stepeni. Zbog vetra najviše ne možemo da se kupamo. Što se tiče feedbacka, realno ocena mi je total nekih 3.8 od 5 zvezdica. Hotel navodno ima 5 zvezdica, ali mislim da su kreveti jako neudobni. Dobili smo 2 tvina ili tako nešto koji su jako mekani. Također me jako smara što mi je lavabo bukvalno usred sobe, što onda imamo tuš kabinu s jedne strane, WC za sebe i nekako treba da ideš na 3 mesta, umjesto da ti sve to bude na jednom, to me jako smara. Volila bih da mi prosto kupatilo bude zasebno za sebe, a ne samo WC faktički, tako da to me baš nervira. Što se tiče hrane, u principu dobro je. Najbolji su restorani, ti što se otvaraju nažalost uveče, tako da možete da imate samo fancy dinner, ali je buffet zaista vrlo ukus. Mi sa ovim našim narukvicama možemo da idemo i po drugim Riu resortovima i išli smo od ovog pored koji je malo lošiji od našeg. Imaju par restorančića koji su slatki, generalno mi se naš više sviđa resort sam za sebe. Svi imaju više bazena, mislim da je cool za sve koji vole da piju, ali generalno je okej, da kažem, jako mi je drago što ostajemo pola vremena ovde, a pola u plaji, jer smo moj muž i ja generalno bili iz fazona da resortovi nisu nešto što nas priliči, mi volimo da se krećemo, volimo da imamo tu slobodu da idemo da gledamo stvari okolo, a ne da smo vezani isključili samo za hotel i 3 restorana koje se tu nalaze, tako da mi je jako drago da sam odmor podelila i da ću da vidim 2 mesta bar. Sve samo švedske stoje baš raznoliko od, ne znam, jaja, vičli, slanine, suhomesnatih, sireva, slatkog doručka, vafli, prženica, bukvalno svega ima, razni neki džusevi, naravno meksički doručak, isto tortilje, guacamole, bukvalno sve, zaista ima svega, ima i ti snack barovi koji rade. Nismo isprobali room service jer kaže da treba jako puno vremena i generalno mislim sam zadovoljna za Meksiko i Cancun jer mislim da prosto 5 zvezdica u Meksiku ne može biti isto što i 5 zvezdica u Americi i da prosto za ove pare 5 zvezdica u Americi vratno koštalo ono $1000 po večeri. Ići ćemo u Hilton nakon ovog, mislim da će ono kao experience će biti mnogo bolji, ali nisu loši ni Rio, ima ih zaista jako puno i mi smo odabrali ovaj koji kao navodno ima najbolje sobe. Ali što se rezortova tiče sve manje više isto i uopšte ne želite da sve to bude preveliko. Jako smara što kada su rezortovi preveliki, nemaju uopšte WC svuda i onda dok stigneš do sobe da opereš ruke, dok stigneš do sobe da piškiš i tako dalje, to me baš smara. Jako me smalo što restorani nemaju restorume, bukvalno. Na naše veliko iznenađenje imaju baš zajebane molove, ono sa Pradom i ostalim Louis Vuittonovima i Gucci-ima. Ali mi nismo krenuli u potragu za Gucci-ima, mi smo krenuli u potragu za kubatskim cigarama i zaista imaju veliki izbor.
Ja generalno ne volim cigare, ali sam u muži jako gotovo. Stigli smo u Riju Las Americas u downtownu. Ovo nam je inače bila druga opcija za hotel. Dvomili smo između našeg i ovog. I naš iskreno ima lepšu plažu. Mislim, danas je jako hladan i hmuran dan, ali je jako lepo i dalje. Kao što možete vidjeti, zastave, okačena je crvena zastava, što znači da se ne preporučuje da se kupa zbog velikih talasa. Nažalost, svi ovi dokovi su iz nekog razloga bili zatvoreni, i ovaj naš, i ovaj, i svi drugi. Ovo je baš ogroman, brat. Turski. Ovo je inače glavni bazen i ista je klasa Rijua kao i naši. Isti je šablon i ovde, imamo ovaj Riju i do njega se nalazi jedan koji je klasa niže, baš kao što je i kod nas, s tim što ovaj Riju ima najveću plažu. I došli smo ovde na ručak, ne znam da li sam pomenula, ali sad na rukvicama Riju bukvalno možete da ručate i doručkujete u bilo kom Riju. Mislim da samo ne može da se večera, tu zahtevaju rezervacije. Isto je princip švedskog stola i zaista imaju svašta. Verovali ili ne, vratila sam se po repete. Izbor je zaista fenomenalan. Inače, ovaj Riju je za 18+, odnosno nema deca u ovom hotelu. Da više hrane za mene. Guacamole je inače zaista odličan. Ja služe čak i kinesku hranu, kao što možete vidjeti, što je baš ludilo. I to je to od mene za ručak, mislim da sam odavno preterala. Ali na odmoru sam, pa sam iz fazona koga šiša. Ovaj hotel nalazi se u toj čuvenoj hotel zoni u Cancunu, tako da smo odlučili da tu malo prošetamo jer je downtown odmah nadohvat i da ga vidimo i toku dana. Sinoć smo prozvali kolima tokom noći, a verujem da je sad biti drugačije iskustvo. Ipak i definitivno jeste daleko mirnije. Također ima jako puno kao buvljaka, pijaca, kako god da ih nazovem, tako da želimo i to da vidimo. Ja jako volim Tijuanu i nadam se da će cijel taj vibe da me podsjeća upravo na nju, s obzirom da je i dalje Meksiko, ali vidjet ćemo. I iskreno Mala Gorelj, prodavci te baš, ne mogu kažem vuku za rukav, ali svako nudi sve šta ima. Svima, bukvalno, i malo ume da bude naporno. Što se tiče samog sadržaja, sve prodavnice manje više imaju istu robu, magneti, podmetači, figurice, pajpovi, torbe, ešarpe itd. Manje više sve je isto, ali je jako slatko, ima jako lepih suvenira, iskreno. Ne znam šta je has. Ovo bih kupila za kuću. Baš je lepo. Ali zato što se koristim ono drvo. Inače, ne znam šta je fora, ali su bukvalno opsednuti maskom i ovde, i u plaji, i svuda ih ima, i uvijek nose ove kostime i ništa mi nije jasno zašto, s obzirom da ovaj film iz 96. fazon. Još jedna prodavnica sa veoma glasnom muzikom i pojma nemam da li je to neki veliki meksički hit i da li će YouTube da mi nastrajkuje zbog toga, tako da sam baš uvrnula i nadam se da će ovo moći prođe. Sve u svemu ušli smo u ovu ogromnu prodavnicu, bukvalno sve ima. Sve što ovi drugi prodaju po ovim drugim prodavnicama, oni sve to imaju u ovoj jednoj velikoj. I ima baš simpatične stvarčice, zaista od posuđa i tako nekih privezaka, nakita, stvarno ima svega i ima lepih stvari i ukrasa za kuću i onda da mogu, vratno bih napunila kofer stvari.
Nije toliko jeftino, iskreno, tipa ćebe $30, ali verujem zato što se nalazimo u turističkom delu, odnosno u Cancunu koji je generalno turistički grad, tako da su cene verovatno malo jače u odnosu na neke druge sporedne mini gradove. Ali generalno imaju cool stvari. Žao mi je što nisam mogla da uključim šta smo sve diskutovali za ovu prodavnicu, ali kažem, muzika je zaista preglasna, a pojma nemam jeste ili nije neki hit. Inače, ne znam ako vas zanima, $1 iznosi nekih 19,35 pezosa. I ja sam računala 20 pezosa, tako mi je bilo lakše. I generalno može, sve prodavnice manje više nude opciju da plaćate ili u dolarima ili u pezosima, negde se iskreno čak isplati da plaćate u dolarima, negde ne. Naravno, neka mesta primaju kartice, ali sam čitala dosta reviewova da kažu da je bolje da im se ne daju kartice i da nikako ne provlače kartice bez vašeg nadzora. Zaista ima puno prevara. Mi iskreno nismo imali puno neprijatnosti što se toga tiče, da priznam, zaista nije kao da su ljudi, mada mi smo opet u all inclusive, tako da nije da smo puno išli po restoranima i kao shoppingovali. Vratili smo se ovog puta u naš hotel na večeru, znači više nismo na drugom rivu. Vratili smo se tamo gde pripadamo. I ništa, sad je vreme da jedemo, došli smo, nismo da ne idemo po ovim drugim restorančićima, već da nagrnemo naš švedski sto, nismo mogli da se dogovorimo šta nam se to tačno jede. Moj omiljeni obrok je definitivno doručak što se tiče kao all inclusive-a, ali zaista ni večera ne zaostaje. Bilo je bukvalno svega, ono što god vam se jede, ima ga. Pogledajte koji izbor kolača imaju, wow. Novi je dan. Danas idemo na ostrvo Mujeres. Ima tamo neka lepa plaža, to su svi rekli da moramo da vidimo. Tako da nešto idemo sad da se spremamo, doručkovali smo, juče smo provali ceo dan u drugim Riju hotelima. Tako da bitno nam je da zujemo ovaj view. Došli smo prvo na jedno brzinsko malo kupanje i da malo zablejimo na našoj plaži, pa ćemo onda popodne ići na ostrvo. Plaža nam je stvarno nestvarna, mislim, zaista izgleda kao raj, kako ja bar tako zamišljam raj, bukvalno. Zaista je prelepa. Prebacili smo se na bazen. Samo idemo na plaži. Samo da vam pokažem kartu za parking, kako to izgleda, oni sve to ručno pišu. I kupili smo karte za trajekt, odnosno za Isla Mujeres. Kao što vidite, ima i dosta lokalaca koji idu tamo valjda kući ili da rade. Karte nisu toliko jeftine, mislim da su oko $22 po čoveku. Naravno i u povratnom smeru se računa. Ovde su upalili neku peruansku preglasnu muziku koja se vreme tu gruvala. Takođe ne znam da li je neki veliki hit, tako sam baš morala da uvrnem. Voda je ona tipična karibska, bukvalno azurno, plavo, zelena, zaista savršena. I evo stižemo na ostrvo, možete odavde vidjeti. Odavde deluje slatko, mada ajde vidjet ćemo ispod na što će to da bući. Iskreno, Isla Mujeres neodoljivo podsjeća na Tijuanu. Tijuana naravno nije ostrvo i verujem da je dosta opasnija, ali ima taj neki vibe sa tim uličicama i prodavnicama, ne znam, jako me podsjeća na to. I iskreno preslatko je. Nisam sigurna koliko bi bilo zabavno da ovde kao ocrnete i zaista malo, ali jako je lepo. I uputili smo se ka toj nekoj kao glavnoj plaži, jednoj od glavnih plaže, da vidimo kako izgleda i koliko se razlikuje od naše. Možda sam se ja previše razmazila u roku od ova 2-3 dana, ali plaža je, mislim, okej. Ništa sad kao nešto previše specijalno
ima dušu, ali ništa sad specijalno. Kao da kažem da sam sad baš pala na dupe, sviđa mi se ove prodavničice i to sve, ali prosto vidjeli smo ovih dana i lepših plaža. Imam utisak da se svi u ovom Meksiku bave prodajom i da bukvalno jedini posao koji imaš jeste da prodaješ nešto, jer zaista ima toliko prodavnica, toliko njih prodaje na ulici, toliko njih šeta na plaži da se prosto pitamo, kako svi oni uspiju nešto da prodaju. Povratku smo se smrzli kao miševi, zaista je bilo hladno i prosto trajekt nema krov, tako da smo se svi gore skočopizdili jedni iz druge, a imali smo inače živu svirku na trajektu. Ima i meni, naručili smo nešto da spreme. Pijem supicu za to vreme. I dobro jutro, ovo nam je posljednji dan u Cancunu. Danas idemo na doručak i sljedeća stvar je check out i plan je da idemo u pravac u Playa del Carmen. Razmišljali smo da li negdje da svratimo usput, da li ovdje da vidimo Čičanicu, međutim dan je jako lep i sunčan, tako da smo odlučili da odemo pravo u Hilton i vidimo da ostanemo u resortu dok nam soba ne bude gotova. Ovaj pogled je nešto što će definitivno najviše nedostajati kad je reč o ovom hotelu i zaista sam bila oduševljena plažom. I doručak, ljudi, verujte mi, nedostajat će mi njihov doručak i vafla i krofne i kajgane i mortadela i svi ovih lepčići, znači sve ovo će mi nedostajati, zaista od svega pomalo sam svaki dan uzimala i sve je bilo fenomenalno. Bukvalno mi je preko noći doručak koji nikad nisam jela postao omiljeni obrok baš zahvaljujući ovom rezortu. Da, imaju 5 vrsta sveže ceđenih sokova, pored kojih smo upravo prošli, zaista fenomenalan izbor. Ispred nas možete vidjeti policiju, jako ih puno ima po gradu i tako se vozikaju i prosto ume biti opasni. Sada smo se uputili u Playa del Carmen, napuštamo Cancun. Evo kako izgleda ostatak neturističkog dela Cancuna. I vidimo se u sljedećem vlogu. Ćao!